ime Lade iz ekipe i Revolucije i želim da vam kažem da ćemo upravo nastaviti snimanje naše druge epizode Brojnog podcasta. Naš današnje gošće je Marija Mitrović i ona je predsjednica lokalnog odbora boksa za grad Valje. Čućemo koji su planovi boksa i Marije u narednom epizodu. Ćao Maro, da pređemo na Maro, kako si, šta radiš? Ispratili smo vaše dešavanja koje se događalo, da kažemo, i u predizbornom ciklusu i primetili smo da imate ekološke teme, svašta se nešto dešava u tvom životu. Upoznali smo se na štandu, tako reći, na ulici, gde smo zajedno imali jednu akciju kada ste vi nama dali potpis. Među ostalog, za ovaj kratak period, u poslednjih 4-5 meseci, svašta nešto je dešavalo. Da kažem, vaš lokalni odbor boksa ima razrađene teme koje se bave ekološkim pitanjima, imate neke zanimljive ideje koje želite implementirati u periodu ispred nas, pa ajde za početak, po ovako vrelom danu te pitan kako si ti, kako je Marija danas i šta radi? Pa, kako može biti neko kada mu je grad u ovakvom stanju kako je? Mi i dalje se borimo za ovaj grad, i dalje imamo potpunu našu snagu i želju da se borimo da ovaj grad bude bolji, da nešto promenimo u ovom gradu, da ovde prosto budu uslovi normalni, za neki normalan život. Pošto ovo trenutno što imamo nije normalan život ni po kom osnovu, ni po životnom standardu, ni po zagađenju. I svesni smo u protekloj godini bili prvi najzagađeniji grad u Srbiji, a čini mi se u jednom trenutku i na svetu, tako je, da. Što je veoma porazno za jedan grad gde je bio Prota Mateja, gde odakle Desanka Maksimović, da smo dopustili sebi da se srozamo, tako da po nekoj najgoroj stvari budemo prvi u svetu. Tako je. Po zagađenju smo ove godine bili dva puta po EU indeksu kvaliteta vazduha, čini mi se u januari početkom februara. I vi ste nekako i u vašem predizbornom ciklusu najavljivali kroz one tačke da ćete se baviti kvalitetom vazduha i rešavanjem problema aerozagađenja. Pa šta je to što vi vidite kao glavni uzrok, ili da kažem, koji bi to bili koraci, recimo, da utičete na donosioce odluke ili koji bi to bili vaši koraci, recimo, rešavanju tog težog problema? Pa, mi smo i pre izbora i sada ćemo nastaviti, apelovali smo na vlast lokalnu gradsku, na nešto hitno preduzme po pitanju zagađenja vazduha. Prosto u zimskim danima u ovom gradu ne može da se diše. To je, postaje strašno i ne vidi se od svog smoga. Prvo što smo mi predlagali, a i nastavit ćemo da predlažemo, jeste promena grejnih tela, odnosno da opština pomogne meštanima Valjeva, građanima, da zamene svoje postojeće kotlove koji su na ugalj ili na drva, da zamene električnim, da grad da subvencije građanima, da mogu da priušte sebi, jer životni standard nam je nizak, a promena kotla je velika investicija. Za jednu prosečnu porodicu koja živi sa nekih 65.000 prosečnom platom, kolika beše prošli mesec, prosto da opština maksimalno izađe u susret građanima koji imaju želju da to promene, a u nekom narednom periodu i da uvede nešto po čemu će biti obavezno promena grejanja. Naravno i za krušik isto važi, da promena ili na električno ili nešto što će manje zagađivati ovaj vazduh. Naravno, mi smo se bazirali na branu Rovni. Brana Rovni je napunjena do vrha bespotrebno, a njoj ističe upotrebna dozvola. Već 10 godina ona je zalud napunjena. Mi vodu iz brane apsolutno ne upotrebljavamo, a ona dodatno utiče na kvalitet vazduha, na magle, čak i na porast komaraca koji smo imali ovo leto, i ako je prskano nekoliko puta, nisu mogli biti suzbijeni komarci. Tako da smanjenje vode u brani Rovni pod obavezno. Rešenje je kao da se smanji količina vode do određene granice u brani Rovni i ona će se popraviti. Između ostalog, kvalitet vazduha će biti niži vodostaj. Da. Dobro, super. Mislim, hvala ti. Nismo baš našli neku vezu. 2008. godine je gospodin, čini se, Milan Petrović sa Rudarskog geološkog fakulteta ili tehnološko-metaloškog, ne mogu sad da setim. On je baš pisao studiju gde je primetio da se, kada se gradila brana Rovni, da se povećavala zagađenost vazduha istovremeno valio, ali nije postao neko naučno utemeljenje koje će baš sigurno utvrditi da brana stuboroni utiče u toj meri, zato što tada nije postao neki jak, da kažemo, kvalitetan monitoring kvaliteta vazduha.
I često ljudi uzimaju branu Sluboroni kao primer ili Kolubaru 2. Da li postoji još neki takav primer koji smatrate da toliko radikalno utiče na kvalitet vazduha u Valjevu, a koji možda ipak ne možemo sada da srušimo branu, što možemo da uradimo u ovom trenutku? Ako bi oborili kvalitet vodostaj u brani, da li misliš da bi se odmah popravio kvalitet vazduha u Valjevu? Pa ne u mnogome, brana ne doprinosi sa nekom ekstremnom zagađenju vazduha, ali doprinosi određenom, mislim, određenom nivou zagađenja. Naravno, nama je prvenstveno smanjenje vode u brani rovni zbog Gračanice, da bi se nekako pronašao model da se zaštiti Gračanica i Nemanjički manastir. To je sramota za Valjevo, za istorijski jedan grad, da crkva trune pod vodom. To građani Valjeva svakako ne odobravaju. Još uvek nisu prihvatili činjenicu da nam je potopljena crkva. Jeste, ja sam čak čitao negde da je trend ovakvih brana u Americi rušenje ovakvih brana, zato što one utiču na biodiverzitet i na te podzemne vode i onda bukvalno poslednjih 10-15 godina jeste trend, da bi možda vaš predlog bio da se ruši brane ili Pa da za bi spasao. sada samo smanjenje vode, za sada, kasnije da se vide, da se provide čemu ta brana služi. Jer mi ne Nemamo shvatamo jasnu funkciju još namenu. uvek. Pa da, selo Paklje u neposrednoj blizini brane Rovni nema pijaću vodu. Pa Da. bar da se ta voda iskoristi, da se ljudima na selu uvede voda, ljudi na selu teško žive i tako i tako. Još samo fali da su i bez vode, kao što je selo Paklje, pa selo oko same brane Rovni, mesta Zlatarić, Pričević, isto imaju problem sa vodosnabdevanjem. Čak i tehničke vode. Igrom slučaja ja sam rodom iz sela Pričević, ali sam na samoj granici do brane Rovni i lično moji baka i deka koji žive u selu imaju problem sa vodosnabdevanjem, a na nekih kilometar i po su do brane Rovni. Jasno, kako su svi ti ekološki problemi međusobno povezani, i Da. vazduh, i voda, i zemlja. Hajde da te pitam ono udarno. Viđali smo to ovih dana na protestima, bila si veoma aktivna, bili ste veoma aktivni. Kako komentarišete vi aktualnu situaciju vezanu za, aj sad, i Rio Tinto, i Eurolitijum, i generalno rudarenje u Valjevskom kraju, u Lozničkom kraju? Koji je vaš komentar Pa, na generalno to? stav gradskog odbora POKS Valjevo i generalno POKS-a na nivou cele Republike je da litijuma neće biti, kopanja neće biti. I mi čvrsto stojimo iza tog stava i ne postoji ništa što nas može razuveriti da je litijum ili dobar ili nešto. Mi to ne smatramo, mi smo protiv kopanja litijuma i tako će ostati do samog kraja. POKS širom Srbije, znači svi naši gradski odbori su podržavali proteste u svakom gradu gde se protest održao. Mi gotovo u svakom gradu imamo gradski odbor POKS-a. Svuda smo protiv i naši naravno narodni poslanici se u Skupštini bore kao lavovi protiv Rio Tinta. Generalno mi nećemo odustati od protesta i ne postoji način da nas neko uveri da bi mi trebali da odustanemo u sve pretnje koje dobijamo svakodnevno i ja i moji ljudi i POKS na nivou Kolubarskog okruga koji ja zastupam, mi ne odustajemo ni uprkos tome. Kako mogu da izgledaju posledice rudarenja, recimo, u Loznici ili u Valjevu? Niko ne govori o temi da li rudarenje će doprineti lošijem vazduhu. A mi imamo jedan od najlošijih vazduha. U slučaju da se otvori rudnik, da li vaš odbor prepoznaje da će doći i do još skoka zagađenja vazduha više nego što je Pa naravno, trenutno i zagađenje vazduha, i posledica? zagađenje vode, i zagađenje zemljišta. Tu imamo svaki vid zagađenja koji je moguć. Znači, sve što je moguće da će se zagaditi sa rudarenjem će i biti. Ne samo što će se zagaditi vazduh, prvo tu gde se kopa litijum, tu života nema, mi ćemo morati svi da budemo raseljeni. A gde će ljudi iz Valjeva? Sa svojih vekovnih ognjišta, mislim, decenijski ljudi tu žive. Gde? Kuda? Na Da, koju stranu? nemaju prosto izbora. Sada, vi ste imali aktuelne projekte, da kažem projekte, i bavite se i nevezano od vaše centrale u Beogradu ili Novom Sadu, imate taj jedan vrlo zanimljiv projekat koji se tiče otpada. Da. Ja možeš malo da mi više kažeš koji je plan u ovom trenutku, šta je plan u budućnosti POKS-a Valja, konkretno na lokalnoj Imamo jedan teritoriji. zanimljiv predlog koji je krenuo od mene u Valjevu, a složio Dobro. se gradski odbor Valjevo, a potom sam ga iznela i u centrali POKS-a, gde je jako lepo prihvaćen i ja sam model sličan tom mom predlogu videla u Rusiji,
živjela sam jedan period u Rusiji, tamo sam vidjela kako su oni sredili i baš sam se pitala prvo kako to da oni nemaju ni jednu žvaku bačenu na ulici, ni jedan opušak od cigareta. Je li to do kulture, izvini, ili je to do kažnjavanja? Kažu stari Rusi, pošto sam pričala s njima, da su bili gori od nas. Ja sam njima opisivala kako je stanje sa smećem kod nas, oni kažu da je bilo mnogo gori. A onda je sproveden jedan zakon tamo, po koji sam ja to ovdje malo uredila shodno našim mogućnostima i predložila našim poslanicima, što govori u Skupštini, a zakon glasi ovako, da se penzioneri, trudnice, socijalni slučajevi osposobe da budu službena lica, koja će sedeti u parku, šetati se parkom i imati pravo da svakome napišu kaznu ko baci otpad. Odlično. A oni, ti ljudi koji to rade, bili bi plaćeni od procenta napisanih kazni. Znači od tog iznosa koji naplati se od kazni, to bi bila njihova plata. Time bi doprinali kvalitetu života ljudi koji su socijalno ugroženi, a time bi doprinali čistoći samog grada. U Rusiji, na primjer, nema u svakom parku neko da sedi, ali toliko je to ušlo u narod da je moguće da na nekoj klupi sedi penzioner u civilu koji ih posmatra i napiše im kaznu. Jasno, jasno. I nema otpada na ulicama. Znači, kod njih ne može da se nađe bačena žvaka, opušak. Kazne su nenormalno velike. Mm-hmm. Mislim da je jedna kazna za bačen opušak 3 prosečne ruske plate. Uf, to je, dakle, veoma izražena kaznena politika. Ja sada ti pitam, zanimljivo je baš zbog toga, zato što se obično političari beže od kažnjavanja, jer kada dođemo do kažnjavanja naroda, oni obično gube glasove i onda ne vole taj čin, da kažem, kažnjavanja i vrlo često, neću kažem manipulišu, ali izvrdavaju momente kada bi možda trebalo dođe do kažnjavanja. Da li misliš da je to, da bi se to možda dogodilo vama ili bilo kome koje je na vlasti da bude malo pogubnije po glasače ukoliko odmah dođete neke radikalnije politike da se narod... Da li možda treba navratiti neki korak pre, edukovati, pričati, razgovarati, naravno, zagovarati i tako dalje? Prvo bi trebalo, naravno, edukovati narod i pokušati, pošto ovdje se, bar koliko sam ja pratila, skoro nikako ne dešava edukacije naroda gde će ljudima se pričati o štetnosti bacanja otpada svuda, gde će ljudi jednostavno menjaju svoju kulturu. Evo, i ovdje gde sedimo, otpad preplivao kroz otpad. Ovo ćemo morati da snimimo, jer mi je bukvalno kao da sedimo u parčetu otpada, nalazimo se pored velike istorijske tekovine grada Valjeva. Izvini što te prekinu, ali naravno, lepo si to baš poentirala. Tako da mislim da narod, čak i da se odjednom uvede takva vrsta kažnjavanja, ne bi imao ništa protiv, jer ja ne verujem da jednom zdravorazumskom čoveku ovo može da bude lepo. No. Ovo nikako nije lepo. Mi svuda plivamo u opušcima, u maramicama, u nekim papirićima. To nije lepo. Pogotovo kada je zdravlje u pitanju. Sad ovdje ako se deca igraju, šta se može... Pogotovo mala deca koja su tek prohodala i koja mogu to sve da stavi i usta. Ja imam malo dete i prošla taj period kada je sve i svašta stavljala usta, dok su licali zubići. I sad roditelj treba strogo da vodi računa, gde mu dete seda, kud se kreće, možda ima i stakla ovuda. Sve bi se to promenilo tim zakonom. Da, konkretno i nekim lokalnim politikama. E sad, vi ste imali ovaj predizborni ciklus, bio je malo turbulentan nakon toga. Tačke su verovatno koje se zagovarali za vreme predizborne kampanje ostali iste, je li tako? Naravno. Ja ih se sećam, vezano su i za Valjevsku Račanicu, i za aerozagađenje, i za Stop Rio Tinto. Evo sad čujemo da ima i projekat koji se tiče otpada. Da li ima još neka aktualna ekološka tema koja je, da kažem, u vašem lokalnom odboru veoma važna, a tiče se ipak svih građana Valjeva, da možete da utičete? Postoje još dve teme. Jednu upravo razrađujemo, a to je pritisak na vlasti grada da se ljudima omogući kupovina ili električnih automobila ili nečega što će smanjiti tu vrstu aerozagađenja. A drugi projekat koji mi planiramo da završimo do kraja, nije završen još uvek, ali evo iznećemo neke detalje, to je izmeštanje, odavno planirano, izmeštanje deponije u Beloševcu. Ceo Beloševac u užasan miris ima, jer to se ni ne može nazvati miris, može nazvati smrad. Da. I odatle kreće naše zagađenje i česti požari na deponiji, otpada eksplodira. Tako. I zapali se.
izmeštanje same deponije, oni to najavljuju već jednu deceniju, bar što ja znam, ali Ako to se ne nuža, dešava. Tako. Ja mislim sad ide taj projekat Kalenić 2025, ako nisam... Ja mislim da će to proći kao i prethodnih 10 godina obećavanja, da će to nešto se uradi, a da od toga neće biti. Znači, vaša strategija je da ćete u narednom periodu pritisnuti lokalnu vlast, naravno, da oni što pre reše taj problem i da u suštini izađu sa nekim rokovima kada će problem biti rešen zbog velikog trpljenja građana koji žive. I mi često dobijamo poruke od građana iz Belošaca, baš ovaj... A radi se o najtoksičnijoj verziji vazduha, ne znam da si imala priliku da to čuješ. Kada gori deponija, dolazi do oslobađanja dioksina i furana i onda to utiče baš dosta na meštane koje žive okolo. Reci mi ovaj, kakav je neki plan sad, kada bi mogli da pričamo dugoročno, naravno, 3-4 godine, POKS će, ok, teške su teme, stvarno, aerozagađenje, otpad, mislim, vode, šta bi, kada bi mogla pogledaš, gde bi bila ti zadovoljna naredne 4 godine da vidiš POKS i šta je on to što je uradio za sebe? Pa ja bih, ne mora to biti ni POKS, kao čovek, kao meštan grada Valjeva, kao rođena Valjeva, čiji su i roditelji Valjevci, ja bih bila ponosna da vidim jednu zimu bez onog smoga. Živim na Petom Puku, mislim da je to jedan od najgorih delova grada, gde baš on, prst pred okom se ne vidi na ulici od tog smoga. Da, valjda zato što je malo uzvišen u odnosu na ostali deo grada, pa ide verovatno tako. I gore dosta i kuća koja se greju na ugalj. Samo da to ne gledam, eto, jednu zimu da to prođe, da ne vidim. I volela bih naravno se zaštiti Gračanica, da se smanji nivo vode u Brani Rovni. I da u jednom trenutku mi budemo poslednji na listi zagađenja, ne prvi, i da mi budemo grad koji će prvo da se sprovede taj zakon o bacanju otpada. Ja sam išla prema Divčibarama pre jedno možda mesec dana i ceo put, duž puta, tu da ima bačenih kreveta, WC šolja, mrtvih životinja. To je strašno, to je porazno, to je bruka i to je sramota. Da se radi prvenstveno na edukaciji, bar ako ne može taj zakon da se sprovede koji smo mi predložili, bar da se radi na edukaciji dece, bar deca da se uče, ako kažu kasno je za starog čoveka da se nauči. Hajmo bar da učimo decu. Odlično, a to sad treba neko staviti u školske programe ili treba da pravimo neke programe koji su van, kažem, institucionalne, da bi promenili sad jedan set obrazovanja, mi moramo puno toga da uradimo od ministarstva pa do svih nivoa. Kako da neko, ako smem da kažem, instantnije pokušamo da utičemo i na decu i na građane grada Valjeva, da evo za početak ne bacaju opad, makar ovde da sedimo i a kamoli kada idemo na Divčibare. Šta misliš da je to? U školski program su uveli to da dete može da izabere kog će pola biti. To su uveli, a nisu uveli kako dete da se edukuje, da ne baca smeće, da je to ružno, da prosto deca, ako nemaju već kućno vaspitanje, da bar u školi steknu to vaspitanje. Da je prvo Valjevci, to sam, na primjer, eto, prijatelj iz Loznice mi je tu i od njega sam čula, kaže, Valjevci su uvek prvi u svemu, vi ste najveći lokal patriote. Da, to nije tačno. Mi nismo lokal patriote, pa kakve lokal patriote bacaju smeće svuda? Je li to lokal patriotizam? Ja bih svakog tog ko se pusa u grudi s time, ja sam lokal patriot, a onda uzme, baci opušak, pa ga zgazi nogom i tu ga i ostavi, ne podigne ga u kantu. Jel tako radi lokal patriot? Se tako čuva grad, se tako brine o gradu. Mislim, mnogi sebe nazivaju patriotama, lokal patriotama, ali još su oni daleko od toga. Nije patriotizam samo ako neko stavi šubaru i zapeva četničku pesmu Nikoli Kalabiću. Tako. Nemam ništa protiv Nikole Kalabića, ja zastupam anarhističku stranku. Ali lokal patriotizam se pokazuje, ne crtamo grafite, ne uništavamo fasade, ne uništavamo klupe na kojima sedimo, evo pogledajte ovu klupu, lepljene nalepnice i svašta nešto na njoj. To lokal patriotizam se tako pokazuje. Tako je. A tek onda pevanje pesama Nikoli Kalabiću, mi dok budemo Nikola Kalabić, proće vremena i vremena da mi sazrimo kao narod, da se vrati ta hrabrost kod nas koja je izgubljena. Da budemo dostojni naših predaka, Desanke Maksimović, Matije
protumače Aleksa Nenadović ili Birčanina. Treba budemo dostojni njih, a ovakvim primerima mi nismo dostojni. Oni nama nisu osvojili ovu zemlju od Turaka, to jest vratili u naše ruke, da bi mi sada tu odbacili otpad, oni su to vratili da čuvamo za našu decu. Jer ovo nije, čula sam u jednoj seriji zanimljiv citat, ovo nije naša očevina, ovo je naša sinovina. Nas nema, između očevine i sinovine nas nema. Mi smo tu samo da čuvamo. Odlično si to rekla. Pa kako bi onda izgledala tvoja poruka nekim novim generacijama, u smislu mi treba neko sačuvamo ovaj grad za neke nove generacije, kao Naravno. što to, si dobro poentirala. Kako bi mogli da prenesemo neku poruku, šta je to što bi moglo da, kažem, ujedini sve građane Valjeva, a gde svi treba se prepoznamo i da shvatimo to o čemu ti sada Svi govoriš. možemo da se Kako da prepoznamo. krenemo od sebe, koji bi to bio možda i prvi korak? Pa ja obično kad razmišljam šta bi uradila za ovaj grad i da li bi nešto predlagala u ovom gradu i neke promene, razmišljam da li bi se mene zastideo Ilija Birčanin, pošto sam učila u osnovnoj školi koja se zove Ilija Birčanin, da li bi se on zastideo mene ako bih ja nešto uradila. Tako isto svako pre nego što baci negde neki otpad može da kaže sebi, aha, pa da li bi se mene zastideo Ilija Birčanin koji je glavu izgubio za ovaj grad? Da li bi se on zastideo da vidi sad ovo đubreto? Da li je tog đubreta bilo u to vreme? Ja Da, ne da li ga je verujem. bilo tada? Vrlo interesantno pitanje. Pa ja ne verujem. Da. Ima jedna teorija, još Josip Pančić, kada je davno prolazio kroz Valjevo, on je ustanovio da je Valjevo poplavno područje i da zagađenje ovde traje već 100 i nešto godina u suštini. Nije to neki novi fenomen, zagađenje vazduha, na to Da. mislim. Ali nama je to baš iz 100 godina nešto nije bilo dovoljno da se opametimo i da shvatimo da ipak moramo da čuvamo ovaj grad, da nema makar broj prevremenih smrti takav godišnje. Znači da ovaj problem, mislim, em traja dugo, em ga treba rešavati, a nekada dolazi iz perioda koji je baš dugo Znate šta je najporaznije? već. Ti svi Kako? problemi, najporaznije, ti problemi svi traju godinama. Ali iz godine u godinu oni nisu manji, nego su sve veći i veći. E, to sam treba da pitam neko da poentira. Kakav je vaš utisak da sadašnja lokalna vlast, jer nekako kad smo počeli se bavimo ovim problemom, mi smo alarmirali kao da je to ova poslednja vlast. Pa smo shvatili da to traje 10 godina, pa smo shvatili da to traje 50 godina, pa smo shvatili da su sve vlasti umešane, bukvalno koje su vodile ovaj grad poslednjih 50 godina. Kakav je vaš utisak da se sadašnja vlast odnosi prema problemima zaštite vode, zemlje i vazduha, kada se odbivaju? Iskoristila bih citat monaha Arsenija iz Ribnice, nedavno sam ga čula. Ja često odlazim u Ali se tamo, manastire i aha. često sam i u Ribnici, i u manastiru Jovanja. I otac Arsenije je rekao, kada bude došla patriotska vlast u Srbiji, sve će biti bolje. Mi nemamo patriotsku vlast. Ova vlast je nama najgori neprijatelj. Poredim je čak i sa vremenom komunizma, gde su nam zabranili veru, gde su nam zabranili mnogo što šta. Ovi danas zabranjuju bavljenje opozicionim radom. Svime što je protiv njihovih stavova, to je ovde zabranjeno, mediji su sve tiši i tiši. Čujem ljude na ulici koji pijaju, joj, izgubit ću posao. Ljudi se plaše i preduzeli bi možda nešto, ali su ucenjeni i plaše se. Ljudi imaju po troje deca jednu platu. I za tu jednu platu ih ucene. Takvi su najčešće ucenjeni, ti ljudi koji nemaju izlaz za drugačije. I smatram da promenom vlasti u ovom gradu, nebitno da li bi to bilo svanuće, mi ili bilo ko, smatram da bi svako drugi bio veći patriota od ovoga što imamo sada. Ajde da poentiram, nekako smatrate da se oni ne brinu dovoljno o ovim temama o kojima smo pričali, da se to odražava na javno zdravlje, da je direktno politika ta koja odlučuje u Ne smislu samo da ne brinu malo, oni ne brinu lokalno. nikako o lokalu. Koliko puta smo samo mi upozoravali na smeće svuda. Imamo Ljubostinju. Ljubostinja prolazi pored bolnice gde ljudi treba Toksikološki da se vrtove. leče. Ljubostinja smrdi do petog puka na mojoj terasi, u jednosmernoj ulici na petom puku. Oseća se smrad Ljubostinja. Bukvalno nju i nazivaju mrtvom rekom, jer nalazi kad rađen monitoring ukazuje da je na celim svojim tokom mrtva, prolazi pored srednje škole, pored osnovne škole, pored Bolnice. pijace, pored bolnice i na kraju odlazi u krušik gde postane još malo toksičnije.
ajde reci mi neku poruku za kraj, da ne gledamo sa neko defetistički, sve možda je ovako crno, možda nije. Šta je to što možda i mi građani možemo da uradimo, šta je to što ćete vi uraditi, šta je to što očekujete, ok, lokalna vlast neće uraditi, pretpostavljam, ali koja bi to neka poruka mogla bi da bude ohrabrujuća za sve nas? Za početak da svi građani prouče, a i mi ćemo sami kao gradski odbor organizovati edukaciju o litijumu, to nam je prvo. Jasno. Znači, bar svojim članovima i njihovim porodicama. Naše članstvo je brojnije. Mi smo jedina monarhistička opcija u Srbiji, to jest od većih monarhističkih stranaka. Tako da ćemo truditi se da edukujemo bar naše članstvo kroz radionice, a naše Jasno. članstvo to dalje prenosi od usta do usta. Kao u to staro vreme, Znači, ako prvi moment drugačije. uvek mora biti edukacija, hajde Da. da kažemo. Da ljudi shvate kakva je pretnja Eurolitijum. Jer to što će oni sačuvati trenutno posao, da se ne bi sukobili sa vlašću, sačuvat će ga do onda dok ne počne se kopa u Valjevu. A onda posao više neće ni trebati jer će morati selimo u drugi grad. Da ljudi prvo to shvate, a potom edukacija naravno i o bacanju smeća svuda. To mi je za sada Najviše litijum smeta. i smeće u ovom gradu, to mi je prvo broj jedan problem. Možda kada ovako toplije, kada bude zima, bit će vazduh opet, verovatno, ono, aktualan, Da. u velikoj meri nećemo moći da Ali izađemo. tada imamo problem sa smećem. Pogotovo to rano proleće, kad krene ta prva kosidba. Sve je lepo dok trava nikne. Smeće se ne vidi. Čim se trava pokosi, smeće isplivava na površinu. Najgori delovi ovog grada su nam upravo strogi centar grada i pojas pored psihijatrije na Petom puku. To je super. Kako medicinski otpad sa psihijatrije dospeva na ulicu, ja tu da viđam i špriceve i rukavice i lekove i kutije od lekova. Kako to dospe na ulicu, ja ne znam. Da li je tu u pitanju medicinsko osoblje ili je tu u pitanju prosto pacijenti sami od sebe. Uglavnom, to je jedan od najgorih delova, neko će nagaziti na tu igu. Jeste prijavljivali vi neka te slučajeve, da kažem, lokalnim inspekcijama Ja sam gradskoj upravi u prijavljivala Valjevu? I bilo to, neke reakcije, jer su reagovali? ne, kao ni vidrak za pse lutalice, isto opet na Petom puku, napali su moje dete pre 2 godine. Psi lutalice, niko nije odreagovao. Uopšte nije došao ni jedan šinter da pobrine se o tim psima, ni, ništa. Dakle, institucionalna kriza, tako Da. nazovem, nema uopšte reakcija Ne. lokalnih institucija. A naročito je u pitanju ako to neko iz opozicije reaguje. E, onda tek nema ništa od Da, reakcije. znači postoji ta lična, da kažem, Da, odgovornost. samo što meni je žao jako što naša vlast ne shvata činjenicu da utakmicu ne mogu da igraju sami protiv sebe. Za jednu utakmicu potreban je i protivnik, a oni se trude da svog protivnika pobiju do te mere da on ne postoji. Kakva vam je onda tu utakmica ako igrate sami? Protiv čega se onda, sa čim se borite? Pa dobro, vi se borite, vi ćete, Mi se mi borimo, da, ćemo. mi opstaćemo i retka politička organizacija koja je prošla već za godinu dana dvoje izbore, u decembru republički i sada lokalni, da ni jedan član nije napustio. Mislim, član aktivista, ne računam članove pasivne, računam samo aktiviste, svi su ostali tu. I meni je drago, to vidim da su svi kao jedna porodica i rade. Nama je osnovno zagađenje ovog grada i toga se najviše i bavimo. Drago mi je da to vidim. Idu nam izbori u Mionici. Mionica nije u Da, boljem stanju od Valjeva. oni imaju problem sa vodoizvorištima i napajanjem vode trenutno, ja mislim, u delu gde je Jeste, Paštrić. imali su problemi sa tim poplavama, što je ironično, u vreme poplava u Mionici, taj veliki grad koji je pao, reke su se izlile, to jest reka, i Radi o ribnici ili... Ribnica, da. Oni sutradan nisu imali vode za piće, njima je nestalo vode. Tako je. Mislim, neverovatno. Ovamo se izliva reka, oni nemaju vode za piće. Kako i zašto? Ko je odgovoran za to? Sad radimo sa odborom u Mionici, premo projekte za Mionicu. To ću ja naravno Što i znači da... da izlazite malo izvan jezgre grada, da kažem, Valjeva, pa Pa ja sam to koordinator ste preko mosta. Kolubarskog Aha, okruga, ste logično. odnosno predstavljam sve Jasno, opštinske opštine. odbore u Kolubarskom okrugu, tako da ja, u moje nadležnosti je Mionica. Tu imamo jednog divnog predsednika gradskog odbora, to jest opštinskog odbora, izvinjavam se,
koji će izneti taj projekat koji zajedno pravimo u medije kad budemo ga završili za Mionicu. Ja ne bih o Mionici previše, ne bih da se toliko uplićem u rad. Ali dobro, ok, sad znamo da imate uticaja i na Osečinu i na UOB i na Ljig i na Lajkovac i na, ne samo na Vaju, tako da vaša politika može da se, kažem, razvije ekološkim svešću i standardima i procedurama, ne samo u Valjevu, nego i na ove ostale opštine. I Osečina nam je jako, naš odbor u Osečini, opštinski odbor, gospođa Nada, oni su jako angažovani i za litijum i za zagađenje, ona i radi u javno-komunalnom Osečini i trudi se i ona da apeluje na ljudi i napravila neki patent za košenje trave, čini mi se, i za smeće u Osečini. Finansirao ju je Japan, ali nisam baš nešto, sad neću previše o tome, nisam sigurna u detalje. Nisam je ni ispitivala oko toga, ali žena koja je fakultetski obrazovana i baš iz te struke, mislim da iz Osečine bi nas ona najbolje predstavila u tom svetu. Osečina nas dosta pomaže, bili su, ceo odbor Osečina je bio na protestima u Valjevu, u Mionici, na Ubu. Gde god su bili protesti u Kolubarskom okrugu, mi smo tu bili. Jasno. Dobro, će nas onda čekati neki novi protest ili kakav je plan za neku skoriju bližu budućnost? Pa mi nismo organizatori protesta. Možete vi pokrenuti neki svoj protest ili nešto slično? Ne bih, jer bi to odmah okarakterisali kao političko. A ovo oko litijuma nije političko, ovo je ljudsko. Van stranačko pitanje. Ja kao Marija Mitrović, ja bi pokrenula nešto. Kao što sam pokrenula 2021. protest za struju Pričeviću. Ne kao POKS, nego kao Marija, tada Ilić, sada Mitrović. Tako bih pokrenula i u Valjevu. Imam tu energiju za proteste i nešto bih da promenim, ali u ovom trenutku bi ispalo kao da ja to želim da bi rušila vlast, a zapravo samo želim da u ovom gradu se obezbede osnovni životni standardi. Super, Marija, hvala ti puno na ovom razgovoru. Nadam se da ti je bilo lepo i zanimljivo, malo ovako neformalno da pričamo. Želim ti sreću dalje u svim svojim planovima, pogotovo i ekološkim planovima, i da nam Valjevo bude bolje i zdravije u buduće. I da konačno se uspostavi ona rečenica koju stalno slušam u svojoj centrali stranke i od prijatelja koji nisu iz Valjeva. Kaže, vi Valjevci ste u svemu prvi, svet se vrti oko Valjeva. Tako i treba, cijela država se vrti oko Valjeva, jer mi smo najstariji grad u Srbiji. Tako je. Hvala ti puno. Hvala vama.